za gospođu Šehrazadu, pošto je lično za sebe, pošto je ceo moj život onako bezvezan, posao nemam, sve što hoću ne mogu. Budite na vezi, pustite Šehrazadu da priča, molim vas. Da, pošto nemam hemijsku da upišem datum dok nije u glavi, da vam odmah kažem, Tanja, ono što vidim, vi ste u braku, je li tako? Tako je. Dobro. Imate dvoje dece različitog pola. Tako je. Dobro. Tanja, jeste vi imali sa mužem neku privatnu firmu? Da. Dobro. Ono što vidim to je da ta firma unazad 3 godine stoji, onako da kažem, da upadate više u minus nego u plus, je li tako? Tako je. Dobro. Da li ste primetili da u kući je zategnuta atmosfera, da su češće neke prepirke, svađe između vas i muža? Ogromne su. Dobro. Da li ste primetili da što se tiče dece da su nekako kao da su vam malo okrenuli leđa, kao da vam je komunikacija lošija uopšte? Užasno loše. Dobro, Tanja. Evo ovako, ono što ja vidim, moram da vam kažem, jeste u pitanju, nažalost, ta crna magija ili negativna energija, kako god da nazovemo. Ja vam samo neću reći ni javno, ni tajno, nikako vam neću reći ko je to uradio. Samo ću vam reći da je ženska osoba u pitanju, koja vam je svojevremeno dolazila u kuću, više ne vidim da dolazi. I ona je pre 3 godine donela odluku da vam se nešto osveti iz nekog razloga koji sad i nije za javnost. Ne bi da pričam, jer i ona ako vidi ovo, znači da ste nešto preduzeli. Ali svakako mi se javite posle emisije, pa ću vam mnogo više reći i eventualno se dogovorimo da rešimo taj problem, jer vaš brak je sudbinski, karmički i nigde ne vidim da je od Boga ono što vam se dešava. A ste se javili, sad da li slučajno, namerno, kako god, baš u trenutku... Ne, da vam kažem, jako loša veza i ne može da se dobijete jako loše. Da, ali da vam kažem nešto, dobro, i kod mene su možda malo gužve, normalno treba biti uporan, sačekati kako god, ali da se niste sad javili to do maja, ta firma bi pukla skroz da više ne bi mogli. Tako da imamo još otprilike pola godine da to se reši. Eto, i normalno je taj brak. Hvala vam puno. Što ste se javili, sve najbolje. Uzet ću broj telefona i nadam se da se uskoro vidimo. Pozdrav za sve vas. Šehrazada, orijentalni beli mag, imate na internetu. Ili duhovni iscelitelj, kako god. Eto, sve najbolje. Kako vi to vidite? Šta? Pa sve ovo što pričate.